17-godišnjaka iz Rusije Nišlije su upoznale pre mesec i po dana. Njegov talent može da se namiriše na 100 metara odavde. Na prvim taktima se vidi da je talent. Ja sam iskoristio priliku i 4 dana kasnije on je bio specijalni gost na Jazz Muzej stage-u. I oduševio ljude sa samo 3 numere. Čim je stigao, zasvirao je na otvorenom. Veoma brzo upoznao komunalce, pa doživeo veliku podršku građana, pa i dozvolu za nastupanje. I sve mu je to dobrodošlicu u Niš učinilo toplijom. Znaš srpski? Čučuđu. Tek je počeo da ga uči. Univerzalni jezik muzike njegovo je sredstvo sporazumevanja, kaže nam njegov otac. Hteli u Beograd. Znali smo za Beograd i tamo smo hteli, ali nije bilo aviona. Videli smo onda Niš i rešili da dođemo. I nismo pogrešili. Ovde je super. Kaže da žele da ostanu trajno, a kada pitate zašto su napustili Rusiju, odgovaraju da putuju i sviraju, jer nikada ranije granicu te zemlje nisu prešli. Tože mnogo na ulici. Mnogo sam na ulici svirao, puno sam pisao i svoju muziku i sa ocem radio u duetu. Ja sam čuo da je počeo da svira sa 6 godina, otac ga je učio. Onda je bio član nekog simfonijskog orkestra, bio je među 5 najpoznatijih mladih talenata Rusije i svirao je na Crvenom trgu pred velikim auditorijumom. On je skromno spomenuo da je učestvovao u nekom šou i to je bilo to što sam ja čuo od njega. On ima sad trenutno 4000 pratilaca na YouTube-u. Pred njim je, ako bude naš sugrađanin, blistava karijera, jer već postoje muzičari koji hoće da ga stave u svoj bend. Milan Stojanović, N1, Niš.